Kad sam usvoje čuveno delo gospođa ministarka, postavio rečenicu Čedo, viđen si ti meni za Ivanjicu. Ni slutio nisam da će ova srpska varoš postati mesto koje će slaviti moj lik i moje delo. Posle toliko godina, ta ista Ivanjica u koju moja ministarka svog zeta posla po kazni, ispoštova me više nego druga mesta o kojima sam i lepše pisao. U moju čast, meštani osmisliše festival Nušićijada, a čitava čaršija i sve scene preseliše se u moja dela. Zavlada Ivanjicom smeh, satira, leporečje i danonoćno paradiranje pored otvorenih scena. Moji Nušićevci izgradiše most satkan od prijateljstva, satire, kulture, čaršijanja i spojiše čak i ono što priroda nije mogla. Eto vidite, predadoše mi Ivanjičani varoš na čuvanje. Moram vam reći da sam počastvovan. A i prijav mi, brate, da budem među ovim divnim ljudima. Pa sad nešto razmišljam. E, Čedo, Čedo, da si znao koliko je lepo ovde u Ivanjici, odmah bih sam došao. Neočekivano, svi akteri mojih dela kao da su čuli poruku pa oživeše na Nušićijadi. Čitav grad postade pozorišna scena, prepuna sumljivih lica, gospođi ministarki, poslanika, političkih protivnika, doktora i... U mojoj čarši, prepunoj dovitljivih ljudi, spojiše se pozorište, kafana, smeh i lek, poslanici i podanici, nasmejani i ozbiljni likovi. Svi oni postadoše Nušićevi regruti, a ja ih posmatram iza ćoška ponosan koliko su lepi, veseli i nasmejani. I sve to, naravno, osta zabeleženo britkim perom književnika. Nušićijada je za Ivanjicu i za Ivanjičane mnogo više od festivala. Ono što mi je mnogo drago, a to je da sam ovde u ovom gradiću, veseljaku, našao svog naslednika koji oko sebe okupio čitavu četu mladih Nušićevaca, koji svojim bezbrižnim i divnim osmesima čine u stvari podmladak ove Nušićijade. Verujte mi, da mi je na njihovoj sceni najlepše. Gledam ih i uživam. Njihov humor nije gorak. On ne podstiče podsmeh. On izaziva jedan zdrav smeh i zabavu bez granica. Moji dragi naslednici, u jednom vanvremenskom prostoru na sceni začaranoj pozitivnom atmosferom ožive onaj lepši deo stvarnosti. Kada se dan pokloni noći, ovaj festival u ovoj maloj srpskoj varoši oboji ovaj grad potpuno drugim, onim divnim, prefinjenim notama. Tada Nušićevci zaborave na sve svoje brige, jade i muke i prepuste se tim predivnim tonovima. Gde reči utihnu, muzika progovori. Bezbroj zvukova, buke i pozitivne oluje ponesu raspoloženje Nušićevaca, pa se čitav grad pretvara u veliku pozornicu. Na toj jedinstvenoj sceni svako pronađe kutak za sebe, jer to su moji gosti.
koji su viđeni za Ivanjicu. Sjećate se, na početku ove priče rekao sam vam da sam dobio ključeve ove prelepe srpske varoši. I prva odluka koju sam doneo bila je ta da se ukine Fajrond. Tako da je sastavni deo Nušićijade postao i taj kafanski život. A glavni glumci u tom kafanskom životu postali su trezveni pijanci i pijani trezvenjaci. Nušićijada ne bi bila to što jeste. Jedinstvena i posebna da nije kafanskog života. Silni svet koji se kao nabujala reka slije u Ivanjicu oživi u noćnim satima poseban vid zabave uz zvuke starogradskih nota i čašicu dobrog raspoloženja. Spustile su se zavese na svim scenama ovogodišnje Nušićijade. Ali iz perspektive jedne malene srpske varoši ostavile velikog traga na sceni kulturnoj Srbije. Otišli su glumci, otišli su reditelji, nestali su muzičari, nestali su kritičari, ali je ipak nad Ivanjicom ostao da lebdi Nušićev duh bez Fajronta i bez prestanka. A ja sam i dalje tu. Ja sam tu iza svakog ugla sa našom svakodnevicom. I da svakoga dana raspisujem nove i nove stranice Nušićeve satire.